Gospodine Stanču, prije svega čestitke, možemo reći odlična partija i večera s vaše ekipe u jednoj fenomenalnoj zaista utakmici, možda jednoj najboljih od početka sezone koja je odigrana u Živincama. Na izvanredan način ste pripremili ekipu za gostovanje u Živincama. Šta je ono što je presudilo večeras u utakmici? Hvala puno na lepim rečima, ja ne mogu da budem zadovoljan zato što imali smo sve u svojim rukama, držali smo tempo, držali smo rezultatski, da ne kažem priključak, maltene vodili smo čitavu utakmicu. Međutim, u nekim momentima gde ja ne razumem odluke u dva slučaja, dva probijenja s igračem više, gde apsolutno su bili čisti sedmerci ili golovi, nama su oduzete lopte, ključnim momentima po utakmicu. Ja mogu samo da budem ponosan na svoje igrače, na način na koji su oni odigrali utakmicu, na koji su se ponašali, na koji su iskazali poštovanje prema fantastičnoj publici i prema ekipi Konjuha. Njima čestitam na osvojena dva boda, nama ostaje da radimo na isti način. Ja ću moje igrače uvek podržavati i edukovati na način koji je evropski, mislim da rukomet evropski, a sada ne zavisi ni sve ni od nas ni od igrača. Postoje tu razno razne stvari i uticaji koji jako mi je žao, jer je bila korektna utakmica, momci su se ponašali na terenu fantastično. Nažalost, primili smo taj gol sad na pasivno, to je treći gol koji prijemo na pasivno, svaka otišla u 90. To jednostavno se ne brani, to je, Arsen nije pogodio, svaka mu čast na tome i on je igrač utakmice po meni. Nezvijesna utakmica do samog kraja, možda rezultat to nam neće reći, ali čini se da vam je problem predstavljalo to što je Konjuh promijenio odbranu u 5-1, jer ste puno sigurnije i bolje djelovali na 6-0. Da, mi smo se i za to pripremali, međutim na 8-4 za nas u prvom poluvremenu su promijenili odbranu, tu su napravili seriju 5-1, zato što smo u tom momentu, nemoj da zaboraviš, imali isključeno igrača 4 minuta. I u toj situaciji su oni napravili tu razliku koju su, to je stigli su nas. Imali smo fantastičnu prednost od 4 gola u 15. minutu. Nakon toga smo se mi aklimatizovali na tu odbranu, tako da smo mi tu odbranu kasnije rešavali ulaskom na 2, na drugo prijatelj od strane beka. Tako da to smo dobro rešavali, međutim, u ključnom momentu desi da igrač koji je pogodio sve penale i taj jedan promaši, i odbijenu loptu promaši, jednostavno nije nam se dalo večeras da pobedimo i ništa, idemo dalje. Ovo je život, naravno da je teško, mi to shvatimo malo tragičnije, to je odraz Balkana. Sledi period regeneracije, a potom u dvoboju dočekujete ekipu Hercegovine. Očekivanja? Da, ja kao trener idem na svaku utakmicu na pobedu, tako da šta će biti, ne znam, očekujem da pružimo ovakvu igru, ako pružimo ovakvu igru mislim da neće biti problema. Ekipa Hercegovine je nezgodna ekipa sa Tomićem na sredini, igraju dosta fanatično, tako da, ali verujem da uz ovakav pristup mojih igrača, na koje sam opet ponavljam ponosan, verujem da neće biti problema, onda ide pauza i spremamo se za gostovanje Goraždu koje je jedno od ključnih gostovanja i nama i njima. Gospodine Stanču, hvala vam, puno sreće u nastavku sezonu. Svako dobro vam želim, prijatno. Prijatno.